Predsednik Nove demokratske stranke Srbije i jedan od lidera koalicije NADA, Miloš Jovanović, ponavlja da je apsolutno protiv uvođenja sankcija Rusiji, jer bi to bilo u suprotnosti sa vitalnim nacionalnim, bezbednostnim i ekonomskim interesima Srbije. Kako kaže, nije reč o rusofiliji, već da bi eventualno uvođenje sankcija Rusiji bilo svrstavanje Srbije na stranu Zapada, što je potpuno pogrešno. Povodom inicijative predsednika Skupštinskog odbora za spoljne poslove Borka Stefanovića da se uvedu sankcije Rusiji, on podsjeća da se SSP Dragana Đilasa za vreme izborne kampanje zalagao protiv uvođenja sankcija Rusiji. Kako su prošli izbori, oni su promenili stav, rekao je Jovanović.